naciju pred sobom. Pre svega ja bih hteo da podsjetim naciju da ono što ste vi rekli, da sam to ja doživeo. Kad sam imao sve pobede, oteran sam ko zadnja baraba, kao državni neprijatelj, u kvalifikacijama za Holandiju. Molio sam ih, pustite me, napravljena je dobra atmosfera. Idemo u Holandiju, bit ćemo prvi. Oterali su me pred utakmicu sa Hrvatskom, za koju sam ja živeo. Znate, držao sam neka predavanja u Grčkoj. I sad ja pitam vas, kad imate 100 maraka platu, toliko sam ja imao u Savezu kao selektor reprezentacije. Za razliku sad od cifara koje mene je glava zabolila. I ako vam neko kaže, dođite da vidite tu i tu zemlju, a ti mu napred kažeš, ja mogu doći da potpišem ugovor tek kad se završi prvenstvo Evrope, i kad taj isti čovjek kaže, ako pobedite Hrvate, ja dajem nagradu po $10.000 svakom srpskom igraču. Jedva su dočekali mešetari. I upravo to mešetarenje ne traje od juče. Šta su jedva dočekali mešetari? Pa da ja da odem u tu zemlju, čisto da razgovaram, da vidim, shvatate kad nemate para, a sve vam se nudi besplatno. Da odete u Irak? Nije to Irak, to je bila Saudijska Arabija. A Saudijska Arabija, aha. Najlepši grad na svetu, Rijad. Dobro.